Ali, da li možeš da zamisliš onaj trenutak kada, na primjer, nije postojao mobilni telefon, pa upoznaš nekog simpatičnog momka, daš mu broj fiksnog telefona, pa onda iščekuješ u svom domu kada će se taj neko javiti, brineš ko će se javiti, da li će se javiti brat, stariji brat koji je zaštitnički nastrojen, šta će reći. Iskreno da ti kažem, ja ne mogu da verujem jer sam o ovome juče pričala sa svojim roditeljima. Da, kaže meni mama, tako sam ja tati dala broj telefona, kažem kog telefona, kaže pa fiksnog. Ja kažem i čekaj, on pozove i kao javi se neko od drugih ukućena, ti ne želiš da znaju, znaš i kao šta se onda dešava i kažem ona pa ništa, javi se ko se javi, znaš u tom trenutku, tako i kažem i ona, i onda uđem u sobu, ono kabel dugačak, ja ga protegnem i kao zatvorim vrata i pričamo, tako da jeste to nama danas definitivno s ove tačke gledišta neverovatno. A tek ukoliko bi u stanu ili u kući postojala dva fiksna telefona, pa neko tamo u drugoj sobi može da prisluškuje, pa zamisli koji su to problemi bili. Strašno, ne mogu ni da zamislim tako nešto. Lea, da li su danas influenceri najveći uzori mladima u Srbiji? Pa, znaš kako, mislim da to dosta zavisi, mislim da se vreme čak i menja na neki način. Mislim da deci koje to tek počinju da prate, jeste to velika stvar, jeste to neka vrsta uzora, s obzirom da sa tim influencerima na neki način odrastaju, s obzirom da deca već sada da li bi trebalo ili ne, to je već druga tema, ali odrastaju uz tablet, telefone, gledaju influencere i doživljavaju ih na neki način i kao svoje prijatelje i kao svoje uzore. Međutim, ja uvek volim da kažem da je pogotovo u tom periodu odrastanja jako bitno da to bude neko stariji uz njih koji će ih onako i usmeriti na neki način koji sadržaj treba gledati, šta treba izbjegavati, šta je kič, šta je u redu, šta nije i tako dalje. Ti si neko ko je veoma svestran, baviš se raznim stvarima. Između ostalog, sada već pre nekoliko godina, možda 5-6, reći ćeš nam, izdala si i svoju knjigu koja je bila svojevrsan priručnik. Umeđu vremenu se snimala i muzičke numere, bez namere da budeš pevačica, već za potrebe svog YouTube kanala. Bavila si se i šminkanjem. A kako vidiš sebe za 10, 15, 20 godina? Da li je posao influencera u pravom smislu te reči posao i da li misliš da će i kroz deceniju dve postojati kao takav? Ja sam sigurna da će na neki način postojati sada, da li će to biti influencer na Instagramu i Kim Kardashian je počela od Instagrama, počela je od svog realitija na televiziji, pa je prešla na Instagram kako se vreme menjalo. Tako mislim da svako od nas ko želi naravno time da se bavi u budućnosti treba upravo da prati to šta je aktuelno kod mladih. Ja sam na primjer kod nas među prvima počela sa TikTokom kada je došao kod nas, kada je tek počeo da bude popularan. Znam, mnogi kod nas su počeli tokom karantina 2020. Ja sam nekako ranije još uhvatila taj trenutak jer sam znala da će biti aktuelno. Definitivno za nekih 10-15 godina vidim sebe u svetu digitalnog marketinga, mode i onoga što danas radim. Sada da li će to biti, neće sigurno biti na isti način kao danas jer ću ja biti starija i obrađivaću neke druge teme. Baš kao što si rekla, postoje period kada sam izdala taj priručnik, kada je prosto u tom trenutku to bilo nešto što je aktuelno. Zatim te muzičke numere koje su bile u sklopu mog YouTube kanala, tako da svakako će biti nešto što se meni dopada, a što je aktuelno u tom periodu. Gledano sa strane, vi, influenceri, živite posao i snova. To tako deluje. Dobijate pregršt poklona, pozivnice na sve najvažnije prestoničke događaje, pozive za putovanja. Da li je sve zaista tako savršeno? A evo, malo čas smo, odnosno, videli fotografije sa putovanja, ovo je već sad jedna rođendanska, ali nedavno si došla sa Balija. Pa moram da kažem da ovo jeste posao i snova. Jeste posao i snova u tom smislu što možeš sam sebi da organizuješ vreme, sam sebi da organizuješ odmor, možeš nekada da uzmeš i više dana odmora zimi. Znam, na primjer, moja sestra ne znam, ima 10 dana odmora, ja mogu da uzmem i 15 ako želim, 20 i tako dalje, ali sa druge strane velika odgovornost na tebi jer sve zavisi od tebe. Koliko ćeš ti biti uspešan na tim društvenim mrežama, koliko ćeš uspeti da napraviš sebi život kakav želiš, tako da na kraju dana mora mnogo da se radi. Ko je spreman na tako nešto, da mnogo radi i ko voli to, bit će mu definitivno posao i snova.
sve ima svoje, kako naš narod kaže. Pročitala sam baš nedavno u medijima da ste vi, da si ti krajem ili sredinom prošle godine kupila svoju prvu nekretninu, stan, i čestitam ti na tome. Da li si to uspela da uradiš zahvaljujući ovom poslu? Da, zapravo ja sam taj stan kupila dok je bio još u izgradnji, samo nisam želela da pričam o tome, niti bilo šta da objavljujem. To je bilo nekih godinu i po dana pre nego što sam to objavila. Tako da jeste, to je sve zahvaljujući ovom poslu. Ja moram da istaknem da se ja ovim bavim od svoje 14. godine, sa 14 počela ozbiljno da radim. Skoro jednu deceniju, da. Tako je, da. Tako da od tada pa do sada zaista sam se i naradila i uživala sam dok sam se bavila ovim, to moram da kažem, ali sam onda uspela uz adekvatnu štednju i sve ostalo da priuštim sebi tako nešto.